jeste vi mislili bez mene? Nećete tako lako! Ne! Ne! Pa ja zarabijam pare stile! Gde si ti, dušice mala? Gde si ti? Se stigla? Niče, moj dragi. Sad nema nikog mira. Prijatelju moj. Ja se opravila, da si dobra. Pa, ne se dobro, ajde, ne mogu sad sa svima. Ćao, ljudi, sa svima, nemojte da... Daj, pisma, kažem. Ajde, si živ, pa živa se! Ajde, daj, pisma, kažem. A šta? Evo, čao. Dobro, sad me... Sad me grlite, a posle šta vidite. Kaže, bilo je previše mira. Previše, ne sekirate se, čao. Ćao, čao. Zakiš, ti si lepa. Gde si ti, bre? A to pismo. A gde je moj drug? Jel ovo mislio? Jel ti mislio? Jes mislio bez mene? Hvala, jes. Nema. Ćao, društvo.